Džoto u zatvoru. Džoto u zatvoru. Pretpostavljam da je budan, ček da vidim. Na streamu si. A, pa dobro, kaži treću moja. Pišu mi ljudi da si u zatvoru. Ja u zatvoru? Da. To je neka fora, 100%. A, pustit ću ti da mi kažeš. Ne, zapravo nije. What the fuck, šta? Position one. Position one. Šta bre, position one? Čekaj, kamera mi se zaglavila. Position one. Position one. Eto. Rekao si nešto, vrate, što je zvučao kao Position 2 i prebacio mi se kamera tole. Koristim gimbal neki. A ako ja sad kažem Position 2, hoće da promeni? Neće, samo na Position 2. Ne, dobro, nije promeni. Šta je bre, što me pitaš da budalo je? Zato što, ne, pitali su me, neko mi je napisao kao, Džoto u zatvoru. Ja rekao, ko jeste, brate, gde je firma, gde je 30% šanse? Pa šta, ti si se ponadao da jesam, jel? Ne, tamo posao nego... Ne, sljedeći put kad me zoveš ima da ti se javim da pozivaš, brate, ovu ustanovu, i da ti treba da prihvatiš sve troškove. Nemoj, stvarno. Aha, dobro. Sada je, mislio sam da neka fora da me pitaš kao. Ne, stvarno. Ali znaš da smo ti jako... Znam, da si vidim, gajci. Ajde.